Evo da pitamo sad, prošle mesec dana razgovarali smo kako se sad osjećate, imate li nekih poboljšanja ili šta je to? Ako u prvo vreme bilo je odlično, ali bila je reakcija tela, sad posle nekog vremena ostavio sam, znači malo još treba da se doradi, ali naravno mnogo bolje, jer ranije sam imao velike muke, znači ono, mnogo sam se umarao, a sada ti problem više nema. Znači malo možda su nek, da kažem, nagodnost bola, ali nema više te malaksalosti i slabljenja, znači umaranje i tako. Znači sad jednostavno ide sve po svojim tokom. Odlično. Znači to je početak svega. Pa početak i skori završetak jedne bitne stvari, znači povećanje zdravlja. Tako je, tako je, tako je. Nije ovo strano, jedno sam htio da provjerim, znači metod rada, pa ja mogu da postavim. Vidim da se logično da to ono što sam ranije da se naučavao, tako da nije oko toga, samo bilo da je ovo sve na nivou, baš ono što sam tražio. Znači baš ono što sam tražio, bez dileme. Upravo je to to. To je to, da kažem. Tako je, svaka čast. Svaka čast, hvala.